Skriveno značenje. Tokom reklama Miljana Kulić i Lazar Čolić solo samili su se pa napravili sobstveno takmičenje u pogađanju pesama, sve vreme su se podvlačile skrivene poruke. Neće više Zole ili govorio meni tata, nema više aparata, šalio se Zola. Hajde peva i pare, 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 hajde da vidimo ko će više poena da skupi, kusni čas, istinu da čujem, nastavljala je Miljana. O čemu se zapravo ovde radi, ostaje vreme pa ćemo videti.